ja ne znam ni kako se završila ta priča, to slanje poruka, pola pet nije, jeste. Ja, ona je, ja nju znam i zaista znam kao slobodnu prijateljicu. A sad, nadam da je sama izjavila da je on poslao nju poruku da dođe da, kako oni to kažu, bleje i tako. Ali Kristina moja, kad je ušla Nadežda, mislim, stvarno nije se svidjelo Nadeždin nastup kad je došla sa tim nekim zadatkom, kako oni to kažu, kanali, kiju, neke podatke, pa neki ljudi nabrojala ih i sve, znate i sami, koje uče su nešto da se to uradi, pa su se zapetljale. Mislim, zapetljala se Nadežda, pa se nije tu žena snašla. Ali meni je drago što moja kija sa Nadeždom nastavila onako lep, korektan odnos i što je shvatila da je Nadežda je dobra duše i da je jedna dobra devojka, po meni. Mislim, stvarno, ona baš dobra duše. I baš mi je drago što Kristina moja to njoj nije zamerila. Stvarno, mislim da je malo se izgubila kad je ušla i ona je sama dete priznala, Nadežda. Da. I splet okolnosti sam. I baš mi je drago što se zajedno često pevaju. Čućemo, Slavice, i vaš komentar, ali pre toga da čujemo gledalca koji je na vezi. Dobroveče. Dobroveče.